htela sam i želela sam da budem profesor francuskog jezika. Šta bih promenila? Pa ne znam, nešto, vidite da se ne menjam nešto puno, ne volim ni ovo što sam se ušišala, to mi je maksimum, ali mi prija. Pa to sam zaboravila, ne, kod mene postoji samo Žarko, on me smuva sa svojim divnim i genijalnim rečenicama, ostale su nestale. Ne bih se nikad u smislu sad neke tako obnaženosti skidala, nije sve u golotinji. Pa možda to što sam ja igrala tako neke opasne femme fatale, privatno nisam, nikad ni bila, niti sam naravno.